lepšie písme. I písce, no, zrobię z życiem, dobrze się zadeczkę, mi nie chcę brać taki kredyt. Nie proszę, nie proszę, tak, jak lepiej. Se sudaraju te unutrašnje snage od ljudi. Uz vaše ime stoji direktorica i glumica, ali šta vi najradije kažete ko je Marta Arkosalaši Stamenković? Pa, Katica za sve. To bi negde bilo onako neko opredeljenje. Pa, u principu, meni je profesija gluma, to sam završila, to volim, eto, to sam radila ceo život, a nekako svakom Bog da neke još sklonosti, neke talente. Eto, ja nešto imam tako organizatorskog u sebi i onda se eto dogodilo da sam, evo sad već 8. godina, direktor dečijeg pozorišta, Sobotka i Djermeksihas dječijeg kazališta. Ja volim da istaknem to puno ime našeg pozorišta i Subotice. A zbog čega vam je važno da baš naznačite puno ime? Zato što mislim da smo jedinstveni, obzirom da upravo i po statutu našeg pozorišta mi imamo jedinstvenu umetničku jedinicu koja broji 15 glumaca i tih 15 glumaca igraju na srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku. Evo, za nekoliko mjeseci po drugi put ovdje na centralnom Kosovu u kontinuitetu dolazite vrlo često. Kako je započela vaša priča sa Kosovom? Naša priča je započela u stvari potpuno slučajno i to u Subotici je započela. Ja mislim ima tome već jedno 4 godine. Upravo vaša predstava koja je ovdje nastala u Domu kulture Gračanica, Džin Komlin, koju je režirao gospodin Srećko Todorović, ta predstava je došla da gostuje u Suboticu, odnosno upravo u naše dečije pozorište. I tada smo mi postali, prvi put smo se i upoznali, predstava je naravno bila odlična i onako smo se radovali zato što su to bila deca koja su glumili i tada smo se nekako to prijateljstvo koje je uspostavljeno se pretvorilo u jedno trajno prijateljstvo. Dakle, dolazak vaše dece kod nas u Suboticu je napravio to veliko prijateljstvo. Čini se da mi je svaka predstava vrlo važna. Sa istom energijom nastupate pred decom i u Osojanu, i u Vidanju, Orahovcu, Velikoj Hoči, danas i u Likljanu i sada ovdje u Gušterici. Zbog vas su deca najčešće po prvi put došla u susret sa pozorištem, ali ono što želim da vas pitam jeste šta ste naučili vi od ove dece zapravo? Naučili smo u stvari koliko malo treba za sreću. Naučili smo šta znači biti na momenat rasterećen svakodnevice, briga, nečega što se zove ograničenje, u bilo kom smislu reči to shvatili. Naučili smo da se zaista treba radovati sitnicama, da svaki trenutak u životu treba iskoristiti za neko dobro raspoloženje, za osmeh. Naučili smo da brige, naše brige, u stvari ne postoje. Da je to sve negde možda plod neke naše fantazije, neke naše razmaženosti, neke naše potrebe za komoditetom. I naučili smo za te, u stvari, šta je emocija. Ja se izvinjam, možda se zato i bavimo poslom što smo emotivniji nego obični građani i onda nas u neku ruku susret sa nečim što mi baš ne viđemo svaki dan nas možda više negde takne i više se zapitamo zašto smo mi u stvari
nesretni i nezadovoljni i zašto nas neke stvari nerviraju, kad u stvari to nisu nikakvi problemi. Naučili smo da se deca koja ovde žive na vašem prostoru u stvari sa malim stvarima zadovoljavaju, a da su pritom vrlo sretna deca, da ta deca umeju da uživaju u nekim lepotama, da prepoznaju u stvari rado života u jednostavnim stvarima i da ne treba puno filozofije. Dakle, u životu postoji razne nijanse postoje, ali da u stvari negde treba da se rukovodimo u životu da postoji nešto što je dobro i što nije dobro. Postoji lepota i ono što je manje vredno od te istinske i prave lepote. I dalje bih verovatno mogla još dalje da vam nastavim priču, oprostite na ovoj intervenciji emocionalne. Da li teže nasmejati dete ovde u Gušterici ili u Subotici? Mislim da je to podjednako, da tu ne postoji nikako. Dete je dete. Dakle, dete svakako iskreno nastupa, iskreno. Ali ono što sam uočila ovde, da su ovde deca mnogo otvorenija. Nekako su slobodnija deca. Kod nas su, da li je to pitanje, ne znam, te neke možda naučene neke norme ponašanja, tako da ovde deca potpuno spontano reaguju i kod nas. I kod nas takođe, ali su ovde slobodnije. I to je ono što nas je, recimo, plenilo ova dva dana. Sinoć, igrajući predstavu Orfej, smo takođe se uočili da ova deca u stvari vrlo ozbiljno prate i ozbiljne teme. Dakle, sama predstava Orfej jeste negde i jedna lirska predstava koja ima i kao temu antički mit, jeli? Znači, nešto što nije nikako za neku zabavu ili da se deca smeju ili da dobacuju i da imaju neke svoje spontane, iskrene reakcije. Međutim, danas opet igrajući ovu predstavu, to bismo naletili na jednu drugačiju reakciju. A ta spontanost kod njih je u stvari nas najviše plenila. Vi ste uspjeli ono što je mnogima bila nemoguća misija, da sačuvate dete u sebi. A, ne znam, to se valjda čovjek tako rodi, ali stvarno nekako imam utisak kako, ne mogu sad više reći odrastam, nego starim, to dete i dalje živi i ponekad me možda i sramota zbog toga, zato što nekako možda ne priliči neko ponašanje. Evo sad ovako jedan emotivni možda izliv i ne priliči nekim godinama, ali... Znate, svi mi koji se bavimo ovom profesijom, u stvari smo deca. To je ta iskrenost u sebi koju treba negde i da negujemo. Tome su nas učili i za vreme studiranja. Profesor, ja sam imala sreću, moj profesor je bio, nažalost, sad već pokojni, veliki gospodin Rade Marković, koji nas je upravo tome i učio da sačuvamo to dete u sebi dok god možemo. Jer deca su ta koja u stvari negde tu iskrenost nose u sebi i, dakle, nema foliranje kod njih, a u stvari što se tiče same naše profesije imaju tu spontanost. E, ta spontanost je uvek potrebna na sceni, znači koliko god puta da igramo jednu predstavu, ona uvek treba da deluje kao da smo je prvi put zaigrali. Da li ste se nekad pokajali što ste odabrali da vam publika budu zapravo deca? Da li bi vama lično bilo možda isplativije da ste igrali za odrasle? Ne, nikada. Apsolutno, ja sam već i na akademiji znala da ću da igram u dečijem pozorištu. Nekako me možda i fizička konstitucija tome odredila, ali upravo i ta potreba za igrom. Znate, lepo je biti i igrati za odrasle ljude. Dakle, igra se, šarolik, repertoar, to je zaista jedna vrlo ozbiljna svetska ili domaća literatura, klasično ili savremeno stvaralaštvo i izgovarati tako velike i mudre reči kao što su, da ne pravim sada razliku, ali zaista neki ozbiljni književni stvaraoci napisali, jeste velik kao odgovornost. U dečjoj literaturi nemamo možda toliko ozbiljne tekstove, pogotovo recimo konkretno u našoj državi i ne postoji ta dramaturgija za decu. Odnosno, mi bar po dečjim pozorištima smatramo da nema dovoljno dramaturga, odnosno na kraju krajeva mi ne postoji ni školski sistem u Srbiji koji vaspitava koliko glumce lutkare, toliko i reditelje vezane za lutkarstvo, odnosno i dramaturge. Ali ono što je različito u odnosu na to kad se igra za odrasle, naravno, bilo je tu prilika igrati za odrasle u nekoj toj svojoj, svom životnom putu koji je bio, eto, na daskama, ali
ipak ističem da je igrati za decu, možda zato što ja to više volim, ali je u svakom slučaju interesantnije. Zašto je interesantnije? Zato što to dete tog momenta reaguje. Dakle, mi ako nešto pogrešimo, ako ga nešto zapitamo, mi volimo to što imamo tu interakciju sa decom. Dakle, mi prosto postavljajući ta pitanja i dobijajući od njih, ali toliko raznolike i toliko šarolike odgovore, prosto smo uvek spremni i moramo prosto da budemo spremni da i improvizujemo, da prihvatimo taj njihov komentar, da odreagujemo. I takvih komentara u dečijem pozorištu ne postoji. Odnosno, u pozorištu za odrasle ne postoji. I ta igra, ta večita igra. Dakle, mašta je u poslu uopšte za jednog glumca. Ta potreba za kreativnošću, ta mašta koja, uvek kažemo, u našem poslu prosto je nebo samo granica te mašte, mislim da je još za korak više u lutkarskom, naročito u lutkarskom pozorištu. Zato što tu stvari lete, mislim. U lutkarskim predstavama postoje čuda, postoji zaista čarolija. Dakle, sve je moguće. Ne postoji nešto što je neostvarivo kroz lutku. Lutka je jedna prosto viša dimenzija i zato negde bi bilo lepo kad bi stvarno oni koji imaju mogućnosti da nešto odluče, pogotovo oni koji se bave problematikom obrazovanja u ovoj državi, negde otvarali, ako ne odseke lutkarstva, i na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, pri Akademiji umetnosti u Novom Sadu ili ovim o akademijama koje su se otvorile, lepih umetnosti ili ostalo, ali obavezno jedan odsek lutkarstva. Lutkarstvo je nešto što je izuzetno važno za decu tokom odrastanja. Oni se identifikuju sa lutkom. Oni će pre da veruju toj lutki nego živom glumcu, nego reči koje izgovori neko ko je ozbiljan, pa taman i ne izgledao tako. A lutka je ubedljiva, lutka je ta koja im može, koja im uliva poverenje i koju će oni da poslušaju. Ipak je i odgovor igrati za decu. Vi ste tu kao spona zapravo i deca zbog vas po prvi put dođu u dodir sa pozorištem. Zbog vas pozorište zavole za čitav život ili ne? Tako je. I mi se imamo tu obavezu da u stvari odgajamo kasnije publiku za velika pozorišta. Zato mi konkretno kao pozorište u Subotici imamo čak i scenu koju smo nazvali Teatar u pelenama. Dakle, mi negujemo predstave za bebe. Punih 7 godina. Dakle, to nije ono kad kažemo već, nego je zaista 7 godina. Svake godine izbacujemo jedan nov naslov, jedan nov projekat vezan za bebe. I verujte da te bebe kako odrastaju, sad su to već deca, znači nama su pre 7 godina dolazila deca koji su sada prvaci. Oni već sada imaju naviku da dolaze i da gledaju naše predstave. Naš repertoar, naravno, sada za njihov uzrast. Kasnije kada dođu negde, odrastu i dođu negde do 12. 13. godine, oni već polako prelaze po automatizmu. Mi negujemo i repertoar, imamo i taj takozvani teen teatar, tako da se i tu trudimo negde da im približimo neku problematiku koja je za njih karakteristična, a nakon toga oni zaista postaju gledaoci velikog pozorišta. Tako da imamo tu odgovornost i tu odgovornost zaista sprovodimo, ali zahvaljujući pre svega i roditeljima koji donose, jer bebe neće same doći, kasnije već dolaze sami, ali roditelji su tu ti koji dovode svoje bebe na te predstave i to se kod nas zna da je to, ne znam, subota popodne. Ja mislim da se i roditelji tada i lepo osjećaju, na kraju krajeva vidimo da se i druže, posle toga i odu negde mame sa tim bebama. I mislim da smo tada učinili jednu lepu stvar. Dakle, ne znamo mi šta su te bebe videle, jeli ne, nismo prosto u njihovoj dimenziji, ali su sigurno poneli neku estetiku. Znači, poneli su neku estetiku vizuelnu koju će negde da zapamte, ma makar u podsvesti. Poneli su nešto što mi pokušavamo da ih negde, što se tiče i samog muzičkog obrazovanja, usmeravamo. Znači, u svakom slučaju će su odgajajući i rastući u dečijem pozorištu slušati raznu muziku, ali će slušati kvalitetnu muziku, to je sigurno. Prevashodno će slušati autorsku muziku, zato što se uvek trudimo da bude autorska muzika podloga svih naših predstava, jer je muzika jako važna u dečijim predstavama.
izuzetno važna, ali je to uvek u svakom slučaju kvalitetna muzika. A nekako pokušavamo i tu ozbiljnu muziku da vratimo. I mogu vam reći da bar u Subotici, a eto slušajući na kraju krajeva i gledajući sinoć reakciju i vaše publike u Gračanici, i Orfej je na bazi glukove muzike. Dakle, apsolutno su deca slušala i mislim da su negde i oni sami upili to kao vrednost. Se vratimo na početak vaše priče. Otkud vama tolika i u vama tolika ljubav prema pozorištu, prema glumi? Pa imamo je. Ja mislim da je svi imamo koji se bavimo ovim poslom. Dakle, vidite, mi polako, pa dolaze ove mlađe generacije koje dođe. Mi imamo strašnu obavezu i prema njima. Znate, ta ljubav prema toj deci, ovo nije posao kao bilo koji posao. Dakle, ovo zaista mora da se voli. Ovo se ne radi za platu, ovo se ne radi za radno vreme, ovo se ne radi za subotu ili nedelju. Nema, dakle, mi u našem poslu, nema privatnog života. Dakle, inače, verovatno ste imali za goste i ostali umetnike u našoj državi i svi su vam to rekli, da tog momenta kad mi ulazimo u pozorište i otvarajući, odnosno zatvarajući ulaskom vrata za sobom, mi tog momenta eliminišemo svoj privatni život. Dakle, ne postoje naši privatni problemi, ne postoji ništa što nas može sprečiti da tu energiju koju smo uneli, a to je nešto što nam je ipak od gore dato, pa sad kako god da zovemo tu neku višu silu. Ali je to nešto što smo dužni u sebi da negujemo, da imamo i da je prenosimo. I to je velika sreća i hvala vam ako vi to prepoznajete, da mi tu energiju prenosimo na njih. Da li se sećate koju ste vi predstavu prvu pogledali? Ne koju ste napravili, nego ste... U životu? Da, sećam se ja svega, naravno. Ja sam od uvek volila pozorište, tako da sam... Bili smo, još kao osnovci smo odlazili, kod nas je postojala, prosto negovao je obrazovni sistem, to da nas vode u pozorišta i mi smo već u petom razredu osnovne škole odlazili u velika pozorišta. Velika, je li uvek je to bilo veliko i dan danas mi napravimo taj lapsus i onda kažemo, zato što su to negde možda... Zaista nepotrebni naši kompleksi, ali to nam nekako je nametnuto. Da se mi uvek osjećamo manje važni u odnosu na pozorište za odrasle. A u stvari nije tako. Kao što pamtimo, ne znam, svoje učiteljice kako su se zvale i one su bile, možda smo zamolavili imena profesora kasnije u srednjoj školi, jer tako. Znači, na vaše pitanje šta sam prvo gledala, ja sam gledala Majku Hrabrost, Brehta i to je za mene bila jedna predstava koja me onako, možda nisam sve shvatila što sam gledala, ali u svakom slučaju je bila jedna užasno teška emocija koja je prenešena i koja je ostala urezana u meni i koju sam negde dugo, dugo nosila. Ja sam jako kasnije želela da igram tu Majku Hrabrost kad smo bili na, ne znam, i na akademiji. Imali smo tu sreću da smo tokom treće i četvrte godine. Nama je profesor dozvoljavao da biramo uloge jer je uvek govorio sada ćete jedino za ove 4 godine koje provedete na fakultetu ste maksimalno zaštićeni kao glumci. Jedino sad možete da igrate ono što zaista želite da igrate, a posle budite sretni kada, ne znam, u jednoj dekadi, na primer, dobijete ulogu koja vam je legla, koju zaista onako nosite u sebi i bio je u pravu. Često puta se u pozorištu igraju i takve uloge koje možda i ne poželi glumac, ali je dobije i mora da bude snishodljiv, mora da bude lojalan svom poslu, mora da bude ponizan pred umetnošću. Znači, glumac je obavezan da igra ono što mu se poveri. Ali Majka Hrabrost je bila nešto što me onako zagrejala i dugo se mi nosila. Naravno, nisam imala prilike da igram, ali ko zna, eto, ima se još do penzije vremena. Da li je to zapravo ta predstava koja je u vama probudila tu ljubav prema ovim daskama koje očigledno i vama život znači? Pa, sve su predstave, ja sam sve predstave volila. Znači, svaka predstava ima nešto u sebi. Pa čak i ona koja je loša predstava, iz nje se nešto nauči. Ali ne može ona da bude kompletno loša. Dakle, u svakoj predstavi može da se nađe neki kvalitet. Ili je to, naravno, mi uvek gledamo, gledajući svoju profesiju, nama su najznačajniji glumci u predstavi, jeli? Znači, mi se uvek divimo nekoj glumačkoj bravuri, divimo se nekoj
glumačkoj improvizaciji. Ili gledamo u globalu, znači gledamo jedan rediteljski rukopis koji svaki je različit. Znači, ili ima neki dobar moment, muzički moment, čak muzički akcenat. Znači, vaspitavani smo tako da u svakoj predstavi gledamo ono što je dobro. Nijedna predstava ne može da bude okvalifikovana tako da ništa u njoj ne valja. Ne, jer pre svega svi ti ljudi koji su se našli i okupili oko jedne predstave su imali pozitivnu energiju. To je već velika stvar. Znači, to pre svega moramo da poštujemo. Svako od učesnika, od autora tog projekta je pristupio najbolje što zna. Svi su dali maksimum od svog talenta. Nekad je to sklop, ako je možda i manje uspešna predstava, ja sam sklona da verujem da je to prosto sklop nekih okolnosti koje, eto, prosto nije bilo sreće, kao i u sportu. Kažu, od kolevke pa do groba, najviše đačko doba. Po čemu vi pamtite akademiju? Akademija je za... Evo, sad sam smježila kako ste to spomenuli. Ja verujem, svi koji su prošli akademiju, do kraja svoje neke glumačkog života će uvek spominjati tih 4 godine kao najznačajnije u svom životu. Zašto su značajne? Značajne su zato što pre svega upoznate samog sebe. Studirajući glumu, vi studirate negde i psihologiju ličnosti. A ono što je najznačajnije, mi se svi preispitujemo. Mi se celog života vaspitavamo, dograđujemo, razgrađujemo, a u stvari sve u težnji da budemo što bolji ljudi. Mislim da je to zadatak svih nas. To nam gluma omogućuje, pre svega te godine rada. Znači, sve su to uglavnom klase koje broje 9 do 10 studenata. Svi tada imamo 19, 20 godina, 21 maksimum. Mislimo, ceo svet je naš. Apsolutno. Odmah nas u startu nauče, što je potpuno jedna predrasuda, pogrešna, misao da svi mladi glumci kada izlaze sa akademije, onda misle da su oni bogom dani, da oni su... Nije tačno, uopšte nije tako. Evo, ja vam tvrdim da svi mladi glumci koji dolaze, i mi smo sada u prilici, i hvala Bogu da imamo mogućnosti da čak i stipendiramo naše buduće glumce našeg dečijeg teatra, ali u svakom slučaju ovi mladi glumci koji nam sada dolaze su izuzetno odani ovom poslu. Dakle, maksimalno skromni, maksimalno spremni da se žrtvuju za ovu umetnost i naravno da polaze upravo od toga da ne znaju ništa. Zato što se ovaj posao uči prosto celog života. A ono što je najlepše jeste upravo to preispitivanje sebe kao ličnosti i najlepše je to druženje. Znate, zato što se prosto svi ogolimo. U ovome se svi ogolimo. 4 godine kad vi imate svakodnevno vežbe glume, kada vi radite razne etide, improvizacije koje negde moraju da pođu iz vas, iz vašeg ličnog života i iskustva. Onda svi se nekako razotkrijemo kao ličnosti. Ogolimo se sa svim svojim vrlinama i manama. I naučimo da te svoje mane i tako kasnije i kroz likove koje tumačimo u životu, jeli, da smo mi u obavezi svaki lik da branimo. Dakle, i onog najnegativnijeg karaktera koji tumačimo smo dužni da odbranimo, da u njemu pronađemo lepotu koju zaista ovako na prvi pogled niko ne vidi. E, to je prednost akademije. Znate, i ne dobijemo mi posle diplomu, uči se tamo i ta psihologija, ali manje više to je jedan samo od teoretskih, da se ne uvrede profesori psihologije, mnogo dobro dođe taj predmet, ali najviše naučimo psihologiju od profesora glume i asistenata glume, koji nas prevashodno uče da tumačimo likove, da tumačimo odnose, da prosto i te karaktere koje ćemo igrati u životu ili konkretno delo koje radimo ogolimo do same srži, do same koske i onda polako unosimo neke krvotok. Uf, što sam puno pričala. Ne, niste. Još ćemo pričati još malo ako se slažete. Ko je u profesionalnom ovom vašem putu ostavio najveći trag? Da li je to veličanstveni Rade Marković ili... Apsolutno. Apsolutno. Dakle, znate, mi smo njegova prva klasa bili. Dakle, verovatno je on imao neki, evo sad, onolika veličina. Dakle, bio je jedan od najpoznatijih naših i dramskih glumaca i filmskih, od filmskih glumaca. On je bio jedan od začetnika, recimo, predstava Čekajući Godoja, bila 60-ih godina.
Ako dobro pamtim godine, ali u svakom slučaju nešto što je bila apsolutno novina na teatarskim prostorima još tada velike Jugoslavije. Dakle, neko koji je uvijek bio sklon eksperimentu, neko koji je bio do te mere savršen upravo u tim analizama, a pritom velik čovjek, gospodin čovjek. On je dolazio... I od njega smo naučili i to da glumac mora da vodi računa o tome da je uvek javna ličnost. Znači, i privatno kad se pojavljamo bilo gde, nikad ne smemo da zaboravimo koju profesiju obavljamo, zato što nas publika prepoznaje, zato što nam publika nekada i prilazi, nekad nas pozdravlja, pa i mi sami smo možda skloni tome kad vidimo nekog poznatog na ulici, u stvari javimo mu se, a ne znamo odakle, i onda se setimo da ga možda poznajemo iz medija. Znači, on je ušao u naš život, on je kroz taj ekran ili kroz negde nešto gde smo ga sreli, već neku vrstu medija, ušao i postoje sastavni deo našeg života. E, tome nas je naučio naš profesor Rade. Ali pre svega nas je naučio tom velikom zanatu. Gluma je zanat. I naučio nas je između ostalog da prosto ne mistifikujemo taj posao. Da je to posao i da je to zanat, da je ta, u stvari da mi svi samo pokušavamo negde da se bavimo umetnošću. I da se nikada ne zovemo umetnici. Nego da samo smo zagrebali po toj površini umetnosti. I ona treba za nas da bude uvek intrigantna. Znači, uvek treba da budemo radoznali u svemu što radimo kroz svoju profesiju, a da se ne pravimo važni. Da je to samo profesija kao bilo koja druga profesija. Naučio nas je da mnogo cenimo sve, da cenimo bravare, da cenimo krojače, da cenimo svakog kuvare, svakoga ko radi svoju profesiju, jer je važno da se svaka profesija radi ljubavno. Znači, to nas je naučio. Da li je to ključ zapravo i uspeha? Apsolutno. Ja mislim da je to. Ljubav u bilo kom poslu i ta predanost, ta potreba da date sve od sebe, da se ne štedite, da se ne zadržavate, da se ne suzdržavate, nego da se žrtvujete tome. Ja sam sigurna da svako kogod se daje sve od sebe i ne vodi računa o tome da ja kako se sad osjećam, nema, ti sebe kao ličnost apstrahuješ. Dužan si to da uradiš u ime umetnosti. Kako i zapravo da li uspevate da odvojite te dve uloge? Ulogu direktora, jednog pozorišta i ulogu glumca koju imate? Jo, to je jako teško, zaista jako teško. Znate, uopšte rukovoditi pozorištem, to je nešto, jedna potpuno druga priča. Ali i ta priča jeste negde zadatak. Iako, znate, teško je to sada objasniti, ali ako svoj posao zaista radite ovako predano, direktorski posao nosi u sebi mnogo birokratije, nosi u sebi mnogo nerviranja, pre svega, nema zašto to da krijemo, ja sam sigurna da bi se svi sad složili, manje više se mi svi poznajemo. Dakle, u Srbiji postoji 7 profesionalnih lutkarskih pozorišta i mi se svi međusobno, ne da se poznajemo, nego se i družimo, mi smo drugari. I kada smo u nevolji, kada imamo neki problem, prosto se obratimo jedni drugima. Manje više i u drugim pozorištima su umetnici direktori lutkarskih pozorišta i srećom da je tako. Dakle, hvala pre svega i ovoj državi i ovoj vlasti, da mi u našoj profesiji ne možemo da kažemo da su nam narušili, da su nam postali direktore neke ko nema veze za ovu profesiju. Svuda su direktori umetnici u svim lutkarskim pozorištima Srbije. I samo neko ovako ostane dalje. Nek nam ovo ne diraju. Jer mi se tu negdje ispomažemo. Znate šta je teško? Teško je, ali nećemo da se žalimo. Dakle, mi ne možemo da se izuzmemo iz kompletnog života u našoj državi. Sad smo prosto svi u ovoj situaciji. Onda i mi moramo negde da budemo skromni i mi moramo svoje želje i prohteve negde da podvedemo situaciji i da sve ovo smatramo realnošću. I mi kao direktori to shvatamo. E, gde je teškoća? Teškoća je objasniti članovima našeg kolektiva da je to tako. Jer mi negde uvek živimo, umetnici žive negde možda malo odlepljeni, po znacima navoda, ja kažem, od realnosti. Tako da malo baš ne koračaju onako sa svim svom težinom po zemlji. Malo oni tu lebde. A mi smo dužni da baš ono podnosimo kompletnu težinu ovog tereta i da u svemu tome, ja sam sklona da kažem, vodimo neki slalom. Znači, da prosto sve probleme na koje nailazimo, a nailaze se, ali ja opet kažem kao i u svakom drugom poslu,
Tako da, da li je to teško i kako se nalazi ravnoteža, u stvari se nađe, nekako se sve to uskladi, zato što si i to voli. I tu je važno dati sebe, znači ne razmišljati o tome da, ej, ja kao direktor imam radno vreme, ne znam, od 8 do 2 ili do 3, nema radnog vremena, nema subote, nema nedelje, nema štednje, nema toga jau, kako ću, šta ću, da prosto zapomažem ili da, ne znam, pravim problem. Ne, ja sam ovde da rešavam probleme. Znači, tu sam da rešavam probleme, da nađem prosto negde najbolju mogućnost u okolnostima kojima postojimo i u kojima radimo. I to rade svi direktori, ne samo ja. Dakle, svi to radimo. Kada dođemo u neku krizu, onda prosto, eto, postoji telefon, okrenemo, potražimo savet, dobijemo ga i idemo dalje. Znači, ne smemo, ni ovde ne smemo da se štedimo. Moramo se da, moramo i moramo uvek dati primer. Ja mislim da moramo da dajemo primer. Moramo da budemo prvi kojima neće biti teško ništa uraditi. Moramo biti prvi koji dolazimo na posao. Moramo zadnji da izađemo iz pozorišta. Moramo uvek da dolazimo u pozorište da proveravamo da li je sve u redu, da li sve ide kako je to i zamišljeno, da li su ovde svi i ne daj Bože ako neko nedostaje, mi treba da budemo džokeri. Dakle, prosto moramo da odmenimo i da uradimo posao umesto onog ko je slučajno taj dan izostao ili prosto se desio neki kušlus u toj organizaciji. Nema, mi moramo da budemo primer za sve. Kao neko koji je život posvetio deci, svakako ste kompetentni da odgovorite i na sledeće pitanje. Kolika odgovornost medija, televizije, pre svega na ono što se plasira na programu deci, ono što sve vide i ono što mogu da vide? Odgovornost je ogromna. Odgovornost je isključivo na medijima. Meni je to, stvarno mi je žao, zato što je došlo do užasne neke devalvacije tog kvaliteta i to smo svi utvrdili i to već godinama govorimo na tu temu. Međutim, nekako se tu ne pomiče. Sad, opet kažem, svi smo skloni uvek da kažemo nema para. E pa nije sve uvek u para. Znate, postoji, ja tvrdim da je mnogo toga u toj nekoj ličnoj inicijativi i u toj ličnoj odlučnosti da se nešto preduzme. Dakle, ja ću da se vratim na našu profesiju. Mi smo rasli kada su postojale te lutkarske emisije za decu. I kao što i danas, znači, deca će uvek biti deca, bez obzira što rastu uz kompjuter, internet i sve ove društvene i savremene mreže koje postoje. Ali njima je bitno da se sa nekim identifikuju, da nekome veruju. Oni veruju toj lutki. Zar nije bilo lepo kada smo rasli uz emisiju, recimo, Laku noć, deco? To je trajalo svega 2 do 3 minuta. Ali je to, mi dan danas pevamo te pesme, mi se sećamo toga, mi se sećamo tih lutkica. Ja stalno govorim, i hvala Bogu, sad vidim RTS je krenuo ponovo sa, imaju svoj dramski program, imaju, nisam sigurna da u tome što oni sada opet snimaju serije, imaju mogućnosti to da rade, da su opet posvećeni deci. Opet su deca ta koja su, znači kao što smo skloni uvek da kažemo da nam je kultura negde iza, jeli, ja opet smatram, i uvijek ću se borim protiv toga, da ne smemo umetnost za decu da zapostavljamo. Znači, deca stvarno treba, ali ne deklarativno da nam bude. Jer već više na vrh glave smo izašli svima, deca su nam najvažnija. Pa jeste, to znamo. A šta činimo za njih? E, o tome se radi. Šta činimo za njih? Ne činimo time što smo ih odveli u prodavnicu i, ne znam, kupili im najskuplje patike, ili smo im kupili savremenu neku igricu, ili ako, ne znam, što se tiče, recimo, kažu, evo sad ćemo za decu kad je dečija nedelja. Ubiše se svi, evo sad će dečija nedelja, na pragu smo toga. Jeli, mi konkretno u Subotici, pa ne znam da nam dan traje 48 sati, ne bismo mogli da podmirimo, da sva deca dođu i da gledamo. Ali gde smo mi tokom cele godine, a ne samo za tu dečiju nedelju? Ili ne da se setimo samo dece kada su neki praznici, nova godina ili ostalo. Znači, želela bih, kad bi ovo sad neko slušao i kad bi rekao, u redu, ajde stvarno, hajde da snimimo, pa to su, Bože moj, ti kratki serijali od 2-3 minuta, ali Laku noć, deco, ili Dobro jutro, deco, nebitno, nekad nas zovu Dobar dan, deco, ili Prijatan doručak, deco, ali napravimo te lutkarske serijale, to je deci jako potrebno. Ja sam sigurna da će bar tih par minuta oni odvojit će se od kompjutera, od tih kompjuterskih igrica, zato što je ovo živo, zato što je ovo komunicira sa njima i zato što ih ovo uči. Dečije pozorište iz Subotice jedno je od retkih svojih prostora koji je učestvovalo u jednom značajnom projektu Evropske unije zajedno sa teatrima iz Poljske.
Rumunije i Mađarske, to je bilo 2011. godine. Šta vam je vama to iskustvo zapravo donelo? Ja, to je ogromno iskustvo bilo. Znači, mi smo već davno shvatili da moramo da konkurišemo. Ne možemo da se žalimo, da nema. Prosto, situacija je takva da se moramo kretati. Nama država daje mogućnosti da radimo svoj posao, dobijamo na vreme svoje plate i dobijamo određena sredstva za pravljanje novih projekata. Onoliko, mi smo konkretno na budžetu grada Subotice i ja se zahvaljujem Subotici, zato što Subotica stvarno ima sluha za kulturu, pogotovo za našu kuću samo komplimente možemo da izričemo u tome. I onoliko koliko oni od nas očekuju. Mi smo u obavezi, recimo, godišnje da izvedemo 4 premijere. Nas ne zadovoljavaju te 4 premijere. Znači, hoćemo više. Da bi bilo više i da bi te predstave bile kvalitetnije, prosto smo mi već danas shvatili da smo prinuđeni da pišemo projekte, evropske projekte. Imamo sreće kao pogranični grad, znači mi smo u mogućnosti da pišemo i te takozvane IPA projekte. Oni su za međudržavnu saradnju, prekograničnu saradnju. Graničimo se i sa Mađarskom i sa Hrvatskom. Tako da smo mi bili u prilici već nekoliko puta da pišemo te evropske projekte. To je bio jedan veliki projekat. Taj projekat je dobio. Taj projekat je zaista osmišljen fantastično. 4 države su bile uključene. Čak mi kao država koja nije članica EU, nemamo pravo da budemo nosioci, za sada su to takva pravila, nemamo prava da budemo nosioci tih projekata, ali smo bili partneri u tome. Mi smo napravili u okviru tog projekta jednu sjajnu predstavu koja se zove Dah, to je lutkarska predstava za odrasle. Njena tema jeste legenda kako je nastalo Ohridsko jezero. To je bio projekat gde je takođe bio internacionalni. Znači, trudimo se da što više ljudi i da umrežujemo što više ljude kako u naše projekte, tako da i naše predstave prosto prikažemo što šire. Prevashodno i osnovno je da dođemo među našu decu, da igramo predstave tamo gde još nikada nismo bili. Mi smo stvarno u stanju da odemo zbog 2 deteta da igramo predstave i to prosto je istina, zato što smatramo da svako dete treba da raste uz neku lepu reč, uz neku lepu muziku, uz nešto što je vizuelno vaspitavajuće i uz igru, uz smeh, uz raspoloženje, uz nešto što će da mu osveži to detinjstvo, što će možda da mu negde klikne tu maštu koju već ima, ali koja će možda biti potaknuta odgledanom predstavom, da možda i ono dete nosi u sebi neku umetnost i da će on biti sledeći kad poraste, sledeći umetnik koji će, da li kao, ne znam, likovni umetnik, muzički stvaralac ili dramski stvaralac, biti učesnik te predstave. Tako da se vratim nazad na vaše pitanje. Učešće u tim međunarodnim projektima su izuzetno važni, ali to sad već svi mi radimo, lutkarska pozorišta u Srbiji, i baš smo sretni zbog toga. Tako da nas ne treba podsjećati da se javljamo na te projekte. Mi to zaista radimo i kad god čujemo da ima tih projekata, jedni drugima se ponudimo i u smislu međusobne saradnje. I eto, ja kažem, mi imamo sreću što smo taj pogranični grad, imamo fantastičnu saradnju i sa Mađarskom. Na kraju mi potpuno podjednako izvodimo i predstave kako na srpskom, tako i na mađarskom jeziku. Nažalost, mađarske dece je sad već sve manje i manje u Subotici, ali mi sve jedno igramo predstavi na mađarskom jeziku i prosto pratimo da taj repertoar bude podjednak, recipročan, i mnogo puta zajedno sa mađarskim pozorištima konkurišemo i na konkurse koji se raspisuju u Republici Mađarskoj. Uglavnom pozitivno prolazimo na tim konkursima i onda i ta finansijska pomoć nama dobro dođe, tako da uspemo uvek ne 4, nego 6, 7, neke sezone budu i sa 8 premijera, ali to je ono što nam je i obaveza, da tu decu obradujemo sa što više novih predstava. Ono što vi radite, svakako ste davno izašli iz okvira lokalnog, iz okvira gradskog, samo gradskog pozorišta. Evo, pročitat ću i šta kažu i sa Subotičko narodno pozorište, gde prema mišljenju kritičara spada u red onih hrabrih poslanika teatra koji pomeraju granice pozorišnih umjetnosti u okviru ovog pozorišta. Odigrane su mnogo velike predstave koje su ostavile trage koje rame uz rame mogu da stanu i sa beogradskim. Iz vašeg ugla, iz ugla Subotice,
da li je zapravo država odvaja dovoljno sredstava, da li se dovoljno pazi na sve ono što se dešava na kulturnom planu i polju kada je, da kažem, poznati naroda i provincija u pitanju? Vrlo dobro pitanje. Dakle, ovako, potpuno ću vam reći iskreno svoje mišljenje. Ja sam u ovom poslu 35 godina. Dakle, radili smo ovaj posao i kada je država sasvim vodila računa o kulturi, kada se država posticala da izlazimo van granica naše države, gde nam je davala subvencije, recimo u našem pozorištu nisu postojale ulaznice. Nama je to država omogućavala da deca besplatno gledaju predstave. Dogodile su se promene, neminovno kao u celoj državi, to se dogodilo i u kulturi. Ali nešto što je ostalo konstanta, to je da se uvek sve slivalo u Beograd. Neka mi oproste svi poslanici beogradskih pozorišta i svi oni koji se bave kulturom u Beogradu. Ali, znate, mi više ne želimo da se osjećamo u podređenom položaju. Mi nismo provincija, pogotovo nismo teatarska provincija. Dakle, Subotica, sad progovore prosto, je lokal patriotizam iz mene. Subotica je grad koja, pa na kraju dnevne novine Politika su pisale pre nekoliko godina da Subotica drži čas pozorišta našoj državi. U Subotici rade tri pozorišta. Radi Narodno pozorište Nepsiha Subotica, čije ste komplimente pročitali malo čas. Takođe radi pozorište Kostolanje i Deže, pozorište koje vodi Urban Andraš, jedan od najtalentovanijih i čini mi se top tri reditelja sada u našoj državi, čak i šire u regionu. Imali smo sreće da radi predstavu ovde i u Prištini. Znam. I eto naše pozorište koje radi na dva, odnosno tri jezika kao i Narodno pozorište. U jednom gradu koji ima 120.000 stanovnika. Sva tri pozorišta, kad god se pojavljujemo na nekim festivalima, donose se nagrade u Suboticu. I dalje važi pravilo da je beogradska pozorišta, pošto je Beograd glavni grad, oni nekako uživaju neke privilegije koje mi neću da kažem, zato što neću da priznam, mi nismo provincija. Mi smo apsolutno samo sa umanjeni grad, ali sa umetničko visokim estetizovanim kriterijumima koji zaslužuju više pažnje. Ako kažem da država na nas ne obraća pažnju, neću biti u pravu, zato što mi ne možemo da očekujemo da država sve vidi. Mislim, prvo sami moramo sebi da razgraničimo pojam šta je država. Šta mi očekujemo od države? Od koga očekujemo u državi? Očekujemo od Ministarstva kulture. Ako želimo da Ministarstvo kulture, koje mora da vodi računa o svakom mestu, o svakom naselju u ovoj državi, a u svakom naselju postoji potreba za kulturom. I ja sam u to sigurna. I svi žele nešto da urade. Pa ne može država o svima i sve da je država svevideća. Da prosto dvogledima uđe u potrebe svih koji imaju želju da se bave kulturom i da nešto uradi kulturno. Pa nešto iz oblasti kulture. Pa ja mislim da je negde naša uloga da se obratimo državi. Znači, mi smo ti koji trebamo da zovemo, da se javljamo, da se namećemo, da tražimo, da nekada budemo možda u tome i kategorični, da kažemo, da prosto skrenemo pažnju na sebe. Znači, ne možemo, mi više ne živimo ta vremena. Moramo se prilagoditi ovim vremenima. Znači, ne možemo prosto da sedimo skrštenih ruku i da čekamo, očekujemo da sad neko odgore i taj neko je samo isto tako živ stvor koji ima 1000 problema i nije mu radno vreme neograničeno od sad pa 360 sati, jel tako? Znači, ako želimo, ako smatramo da zaslužujemo da se na nas više pažnje obrati, pa negde moramo i sami da se aktiviramo u tome. Kakvi su planovi pozorišta na čijem ste čelu do kraja godine? Vrlo ambiciozni. Uvek su nam ambiciozni planovi. Ja uvek kažem, sad neki limit smo postigli ovde što se tiče naše države, e sad idemo dalje. Sad idemo u osvajanje regiona. Dakle, imamo jedan zaista ambiciozan plan, nije u stvari naravno do kraja godine. Do kraja godine nas čekaju još premijere za negde polovinom oktobra meseca, znači šta je to, dve nedelje, tri nedelje otprilike. Krećemo da radimo projekat koji je opet u trendu. Znači, u pitanju je predstava Carlson. Carlson je sad postao hit.
Naravno, davno je napisan, napisala ga je gospođa Astrid, koja je još pisala Pipi Dubu Čarapu. I uz Pipi ona ima sjajne knjige još, dakle, i ovaj Carson je neka vrsta, ali u muškom rodu Pipi Dubu Čarape, samo je onako malo drugačiji, ali čovečulja koji pravi razne zavrzlame. To je predstava koju ćemo da radimo i čiju premijeru očekujemo negde do možda kraja novembra meseca. Nakon toga radimo još jednu predstavu za bebe i radimo novogodišnji program. Mi se trudimo svake godine da izvedemo novu novogodišnju predstavu za dečiju publiku, dakle da to ne bude samo tek tako došao Deda Mraz i evo roditelji firme su se setile dece i dajemo poklone, nego pokušamo opet nekako da prodamo i umetnost uz te paketiće, da deca opet i tog Deda Mraza dožive na jedan umetnički način. A iduće godine nas čekaju jako ambiciozni projekti i mi pokušavamo malo da se pomerimo u tom pravcu avangarde. Napravit ćemo jednu predstavu koja će biti fizički teatar za decu, ipak verovatno neće biti za najmlađu decu, ali teatar koju će opet predstava koju će da režira neko, za nas njegovo ime mnogo znači u Vojvodini, on se zove Deneš Debrej. On je bio član preko 20 godina u Parizu teatra Pantomime, koji je vodio takođe vrlo poznati Nađ Jožef. On je stanovnik vrlo blizu Subotice, mesta koji se zove Kanježa, on već ima i tamo svoj teatar. Dakle, oni su zaista imaju izuzetno visoke standarde u pogledu tog fizičkog teatra. Sad ćemo pokušati taj fizički teatar da primerimo i primenimo deci. Zatim, radit ćemo Toma Sojera, to će da režira naš istaknuti reditelj Predrag Štrbac. To je predstava koja će biti dramska predstava za decu, znači neće biti lutkarska. I evo sada u nekom nizu od 8 godina to će biti prva predstava koja neće biti lutkarska. Ali prosto moramo da damo malo daha i glumcima koji su se uželili negde i dramski da se pojave i da se prikažu i pokažu sve što znaju i umeju i svojim telom. Uključit ćemo mnogo mladih glumaca, uključit ćemo i baletsku školu Raičević, to je škola koja se bavi klasičnim baletom, tako da očekujemo da to bude prosto jedna vrsta spektakla i radit ćemo jednu predstavu, to bi je već odavno onako bio san da postavimo na repertoar. Eto, nadam se da će da ne ureknemo, da se pomerim sa mesta i da se obistini, a reč je o Mary Poppins. Postavit ćemo, znači, na repertoar nešto o čemu smo, eto, tako svi maštali, Mary Poppins, svi smo mi Mary Poppins i svi smo mi živjeli ili smo želili da imamo neku Mary Poppins. Ali, iako mi sad dozvoljavate još to da kažem, nešto što je onako zaista krupno u našim ambicijama, a to je osnivanje jednog regionalnog festivala, regionalnog dečijeg festivala koji ne bi bio takmičarski festival, koji bi bio revijalni festival i koji bi nas ponovo spojio. Dakle, mi prosto u umetnosti kao i u sportu, mi ne poznajemo ove granice i nas granice uopšte ne interesuju, uopšte nas ne interesuju. Nas interesuje ta umetnost, nas interesuje šta je to novo što rade naše komšije u Hrvatskoj, šta se radi u Sloveniji, kakve predstave se pripremaju u Mostaru, šta se radi u Makedoniji. Makedonija ima jedno divno dečije pozorište u Skoplju. Nekako nismo uspeli, još do pre 4 godine smo odlazili kod njih i oni su bili gosti kod nas u pozorištu. I onda šta se desi? Desi se kilometri koji, ne fizički, to fizičko razdvajanje, nego prosto nemamo pare da platimo benzin, da prevalimo te kilometre. E, onda ćemo da osmislimo taj regionalni festival, ali u svakom slučaju ćemo pokušati da u festival umetnosti utkamo i nešto turizma. Zašto turizma? Subotica je kraj Palića. Palić je nekako za nas najlepše jezero, bar u tom delu naše države, je li tako? I lepo je. I onako ima puno turista i dolaze ti turisti. Imamo jednu predivnu letnju pozornicu na kojoj se dešava taj čuveni naš festival, je li, filmski festival Palićki. I posle više ništa. Zato želimo da uključimo i tu letnju pozornicu. Imamo nekoliko lepih lokacija na Paliću gde bi mogle da se dešava ovaj festival. Pokušat ćemo da finansijski se prosto uklopimo. Znači, skusnut ćemo,
Gledat ćemo da za što manje dana budu svi prisutni i da ponovo uspostavimo kontakte koje smo možda izgubili, ali kažem, mi nismo, nego su prosto došli neki novi ljudi i sad te nove ljude sa one strane i za one, sa druge strane granice, ne bi to koje, i naše mlade ljude moramo na neki način da povežemo. Oni više nisu u mogućnosti ni da idu. Naše generacije smo kao diplomci odlazili tada, to je bilo poznato u Makarsku. Tu smo boravili 10 dana, svi smo pokazivali svoje diplomske predstave. Na kraju smo imali zajedničku predstavu. Znači, svi diplomci, svih, tada nisu postojale privatne akademije, postojale su samo državne akademije, ali mi smo se tada družili sa Slovencima i sa Makedoncima. I meni je drago sada, ne znam, recimo Emira Hadži Hafizbegovića, pa Željka Ninčića. To je bila sva ta generacija klase Emira Kusturice. Pa eto, mi smo zajedno boravili u Makarskoj tih 10 dana, mi smo bili ta ista generacija diplomaca. Mi smo se tada upoznali. Tog više nema. E sad, hajde da pokušamo, bar u ovoj lutkarskoj umetnosti, na ovaj način da spojimo ove mlade glumce i onda mi možemo mirno da odemo i da posle dovodimo svoje unuke i da gledamo šta je to novo što se radi u lutkarstvu. Evo, za kraj ovog razgovora želim da vas pitam, ko je bio vaš junak u djetinjstvu? Pa, konkretno jednog junaka nisam imala. Imala sam mnogo junaka. Svi su mi bili junaci, svi koji su bili, ali uglavnom pozitivci. I to je ono što me uvek vodilo i vod. Dalje, ne znam šta da vam kažem, koji likovi sad, živi ljudi, mnogi, ne želim da napravim, ali prevashodno Rade Marković, znači Rade Marković forever. Apsolutno. Neko ko mi je onako obeležio ne mladost, ne profesiju, nego život mi je obeležio. A kasnije, mnogi likovi. Likovi iz literature, likovi iz bajki. Pa ja volim bajke. Pa na bajkama, bajke su jedine istine u životu. Ali zaista su jedine istine. Ako mi ne verujemo u tu dobrotu koju nam bajka daje, bilo koja, pa onda zašto živimo? Draga Marta, hvala vam puno na ovom razgovoru posle 5. odigrane predstave u 2 dana. Hvala vama na mogućnosti da budem na vašoj televiziji i oprostite ako sam bila malo dosadna i ako sam smorila. A šta da radimo? Mi smo prosto ovakvi. Izvinite. Hvala vam još jednom, bilo je zadovoljstvo. Meni.